Iako nisu blistali u susretu protiv Jagodine, futboleri Pirotskog radničkog prolični deo prvenstva Srpske ligi Istog započeli su pobedom 1-0. Tri boda našem timu Donoje Petrović evro golom sa 25 metara u 65. minutu. Ali krenimo redom. Od dva rivala očekivali smo više, posebno u prvom delu kada ni Radnički ni Jagodina nisu čestito uputili ni jedan pravi udarac na protivnički gol. Vođena je prava varovska borba na svim delovima terena. Pokazalo se da Marko Vidović u dušu pozna ekipu radničkog. Ostalo mnogi od ovih igrača upravo je on selektirao. Uz to treba dodati da je naš tim bio oslabenjen bez najboljeg strelca Đurovića i kapitena Božidara Mančića. Prvi udarac na gol registrovali smo u 54. minutu, a Džibaba je snažno šutirao li van okvira gola. A kao što smo rekli na početku, pobedom našem timu donoje evrogolom rezervista Aleksa Petrović u 65. minutu tek nekoliko trenutaka pošto je ušao u igru. Gol za pamćenje i TV špice. I gosti su imali jednu stopostotnu priliku. Bivši igrač Radničko Gignić pogodio je stativu u 81. minutu. Ostalo je Radnički Jagodina 1-0 utakmica koju iz ugla za Ljubljenika u futbol treba što pre zaboraviti. Najvažnije je da je radnički osvojio sva tri boda. Beli su triumf posvetili svom treneru Goranu Lazareviću koji je zbog bolesti propustio utakmicu. Znali smo da je Jagodina čvrsta nameštena ekipa, vodi je naš bivši trener, znamo kako radi, tačno se vidi rukopis trenera. Otprilike onako kako smo utakmicu pripremili, kako smo je očekivali, takva je i bila napeta i rešena iz jednog fenomenalnog poteza Alekse Petrovića. Teška nedelja iza nas, trener nam nije tu, mnogo igrača se vratilo iz povreda, promenili smo podlogu na kojoj trenir, smo trenirali, tako da velika, velika pobjeda ja je ovom prilikom posvećujem našem šefu. Junak pobjede, strelac jedinog gola Aleksa Petrović, Aleksa tvrda utakmica, važna pobjeda našeg tima? Pa jeste, kao što ste rekli, baš je tvrda utakmica bila, to prvo kolo je uvek, uvek je teško, još uvek su malo noge teške od priprema, ali, da kažem, ekipa je bila prava na svakom delu terena, pružila je svoj maksimum, eto, desilo se to da sam ja danas ušao, da sam donao tu pobedu, taj pobedonosni gol, ali bez obzira na to mislim da je ekipa pokazala karakter, i da smo danas zaslužili pobjedu na ovom prolisnom a, delu prvenstva. Pre svega da iskoristim priliku čestitem radničkom na pobedi i da čestitem mojim momcima na ovom što su prikazali. Ja mislim da su onako prikazali više nego korektnu partiju s obzirom na, na protivnika, na iskoristili na... ovaj ambijen, dobar teren i ovaj mislim da smo da smo onako da imali šta da pokažemo pirotskoj publici. Generalno jedna utakmica ta tačno po meni tu negde 50-50 koji je rešio ovaj Petrović ovim evrogolom i eto to je napravilo prevagu na kraju. Mi smo, mi smo pokušali, falilo nam je malo, malo isteće prije pri ovom nekom poslednjem pokušanju u stativu. Ni mi ni oni nismo mnogo napravili ako se, se realno pogleda u nekim, u nekim zadnjim trećinama terena, odnosno u situacijama da, da ugrozimo, da budemo konkretni. Ovom pobedom Pirotski Radnički je sačuvo lidersku poziciju u prvenstvu Srpske Ligi Istog sa tri boda prednosti u odnosu na Dubočicu iz Leskovca. U narednom kolu Beli igraju Meševu sa istoimenom ekipom.